Ja mogu da pohvalim saradnju između lokalne samouprave Pirot i MUP-a Pirot i da izrazim zadovoljstvo jer je grad Pirot u najvećoj mogućoj meri bezbedan grad. To je naš najveći prioritet i zajednički radimo na tome. Mi sa MUP-om Pirot sarađujemo preko Saveta za bezbednost i pokušavamo da opremom i drugim sredstvima pomognemo da rad policijske uprave bude što je moguće bolje. Kao što ste čuli, pre svega, bezbednost naše dece je u prvom planu i ja mislim da tim rezultatima Pirot može da se pohvali, ali naravno bezbednost svih građana je veoma prioritetna za nas. Naši bezbednostni izazovi jesu migrantska kriza, mi smo na putu migranata, ali ove rezultate koje je načelnik pročitao možemo da pohvalimo, radit ćemo i dalje na tome svi zajedno što se tiče Saveta za bezbednost i pre svega obezbeđenja državne granice, da ti izazovi budu što je moguće manji, ali mnogo je činjenica i mnogo je stvari na koje ne možemo da utičemo. I tu je i spoljna politika i pitanje dolaska iz drugih zemalja. Uglavnom, kroz Pirot prolaze, izdržava se veoma kratko, mi pokušavamo da obezbedimo sredstva i da ih prevozimo u druge prihvatne centre, pokušavamo da obezbedimo sredstva i za proširenje centra na 4. kilometru i ja se nadam da će tokom i jeseni i do kraja godine ovi izazovi da se smanje. U svakom slučaju, na istom smo zadatku, to je bezbednost svih građana Pirota.